Struja neće poskupiti u narednih 6 meseci i tokom zime neće biti restrikcija. Gasa će također biti dovoljno, ali građani moraju da štede struju i da plaćaju redovno račune za električnu energiju i gas, rekao je premijer Aleksandar Vučić. Biće da smo mnogo propali kada je ovo, što se u normalnim zemljama i ne spominje, za nas vest. Vlada Srbije stavila van snage uputstvo advokatske komore kojim je advokatima naloženo da štrajkuju pod pretnjom disciplinskih sankcija i isključenja iz advokature, tako da od danas svi advokati koji žele mogu da počnu da rade bez straha od gubljenja licence za rad. Oni međutim ne žele da rade do, kako kažu, ispunjenja zahteva, a u njima traže smanjenje poreske osnovice za ovu godinu za 10%, kao i da im se omogući da obavljaju iste poslove koje su radili pre uvođenja javnih beležnika. Oni traže i da ih primi premijer Aleksandar Vučić, dok su zahtev za ostavku resornog ministra Selakovića obrazložili neuspelom reformom pravosuđa i ignorisanjem njihovih zahteva. Izgleda da advokati ipak znaju šta im treba i šta traže, a da vlada pokušava da im ponudi ono što ne traže. Po svemu sudeći, to nije upalilo. Predstavnik organizatora Parade ponosa Boban Stojanović veruje da će Parade ponosa u nedelju biti. Može se pretpostaviti da idemo ka Prajdu. Čini mi se da je ove godine kreirana jedna i politička klima i klima u javnosti koja vodi ka tome da se Prajd desi. Ne znam na koju klimu gospodin Stojanović misli, ali klimatske promjene su čudo, a nedelja je daleko. Premijer Aleksandar Vučić izjavio da neće prisustvovati paradi ponosa. Njegova dužnost je, napominje, da garantuje bezbednost i sigurnost. Baš ne bih mogao da se šetam, imam druga posla nego da se šetam. Pa i da nemam, opet ne bih šetao. To je moj izbor. Moj je izbor da li ću u nedelju da izađem sa decom ili da idem u tekiju da radim. To je moj izbor, rekao je Vučić. Mislim da je premijer Aleksandar Vučić ovom rečenicom rekao sve. Kome se šeta, neka šeta. Kome se ne šeta, neka radi šta želi. Tolerancija je neophodna. Pod uslovom, razume se, da onaj ko šeta sutra ne poželi i da leti. Prosječna neto zarada u Srbiji isplaćena u avgustu iznosila je 45.610 dinara, saopštava Republički zavod za statistiku. Kod nas na jugu Srbije su takvi sa tolikom platom sumnjivi i zovemo ih buržuji i gledamo sa prezirom, a ništa im u stvari ne možemo, snašli se na vreme. Višak funkcija ima 200 članova Srpske napredne stranke u Srbiji. Konačno i to znamo, ali ja pomalo ne verujem. Samo 200, ali dobro, neka je i tako. Ako do naredne nedelje ne odaberu samo po jednu, bit će isključeni iz stranke. I šta posle biva? Hoće li posle isključenja iz stranke zadržati radno mesto i platu, koju ne bi imali da nije bilo stranke? Mnogo je komplikovan život na ovim prostorima. Kad klupko počne da se razmotava, ne ume da stane. Za 800 dana rada gradske vlasti situacija u Nišu je gora no što je bila u svim oblastima života, da ih ne nabrajam sada. Predstavnici vlasti su odmah uzvratili i sasuli demokratama u lice šta je bilo i kako se radilo kada su oni bili na vlasti. A narod gleda pa ne može da veruje. Šta god da kaže, uvredio bi i jedne i druge. Bolje da ćuti i trpi ko što je navikao, jer mogu i gori da dođu. U nekim školama u Nišu juče obeležen Evropski dan jezika. Cilj Evropskog dana je promocija jezičke raznolikosti. Lepo je što to činimo. Lepo je i to što se trudimo da naučimo više jezika kako bismo mogli da razgovaramo sa svetom. Kada bi ovaj naš makar malo bolje prinaučili, pa da se i međusobno bolje razumemo, to bi bilo najbolje. Prospim ja poneku mudrost svakoga dana, kada mi ništa ne pada na pamet, ja pozajmim od onih koje rado čitam. I ne samo da pozajmim, ponekad mi reči velikih ljudi pomognu da opstanem i da mi bude bolje, jer u njima se čovjek uvek nekako pronađe. Verujem da je svako od vas zapamtio barem jednu mudrost vladike Nikolaja Velimirovića. Ova je dobra za početak dana. Smatraj svaki dan kao jedan ceo, otpočet i završen život. Odživi ga kao celinu, a ne kao deo. Nek se svaki tvoj dan odroni od tebe kao ceo jedan čovjek s kojim ćeš poželjeti da se opet sastaneš kao s prijateljem i da ga bez stida pokažeš Vasioni. Procenite, da li vam se isplati da prokockate današnji život?